Slušam, najbolje si. Jesi malo debela, ali najbolje si. Volim. Hvala ti. Šta imaš da kažeš o Zori? Došla sam na trening, ranije, ali nema veze. Uhvaćen u laži, da se parkira, a zapravo je tek sada došao ovde. Ovo je moja šauma, ja nisam ovako debel, ja sam 12 godina. Nisam ni ja, majke mi. Pokažem što će vidjeti ljudi. Uje. To je to. Slušam, najbolje si. Jesi malo debel, ali najbolje si. Volim. Hvala ti. Ajde, šta imaš da kažeš za Zoriju, za njen vlog? Prekini, čekaj, ajde, izbudete. Najbolja moja pevačica i najlepša. Ona kao nešto trenira. Dobro, malo je debela. Jedna. Dva. Deset. Deset. Devet. Smisli koreografiju. Jeli? Jer će to da mi bude koreografija? To je koreografija za nas, sledeće zvezde grana. Sledeće zvezde grana, ti radiš ovo. Posle treninga uvek volim nešto da pojedem malo. Jesi malo debela, ali najbolje si. Provalila sam neki novi slatkiš. Suva kajsija, unutra punjena čokoladom i lešnikom. I to je vegansko. Tačnije posno, kako god hoćete. I dok sam srećena kad otkrijem novi slatkiš koji smem da jedem. Zvezda ili dve? Maro, skinuću ti ja sve zvezde s neba. Sve još miriše na nju. Želeli biste da započnete biznis? Sreća ti imam kameru. Čar, se naučila sam ja se parkiram. Ma da bre, maher bre, šumaher. Šumaher. Trebao se zapravo. Molim, molim. Molim, lepo. Snack time with my sister. My sister. The baby. Seka nam i popravlja frizuru da budem lepa. Sratili smo do kuće da ostavimo stvari i da pokupimo muža i kuma. I sada idemo na Kalemegdan da se šetamo i uhvatimo malo sunca. Moja srednja škola! Zdravo, traumo! Zašto mi svi kažu da samo nešto žvaćem i samo nešto jedem? Jesi malo debela, ali najbolje si. Samo jedeš, samo nešto jedeš. Se venčali. Zorija, koja je ova reka, molim? Gde je? Jaka. Sava? Da. Naravno da znam da je Sava, jeste vi normalni? Ne se lomi. Šta su nam planovi za večeras? Aha, kasnije idemo u bioskop. Šta gledamo? Gledamo Jedini izlaz sa Anđelkom Prpić. A posle toga imam ples. Aha. A pre toga vežbam. A sad ne šetam. Aha. Između toga jedem. Bata je! Beži ti, Đole! Trči! Zorija, stani ovdje i prokomentariši ovo. Tako. Koristite flaše staklene za vodu, nosite od kuće vodu sa česme. Nemojte da bacate frižidere, šta je ovo? Nemam sun protection, gde su na kapicu? Uvedite vinjete za njega.
Uvedite vinjete za Boga, kako malo tretiranje, da sam turista dva puta razmislio da ću dobro, da li bi došao. Šta se kuvate, da je vam sun protection, da su vam kapice. Gde je upeco frižider? O! Bravo, svaka čast! Šta je Zorija? Kako ti izignorisao? A šta imaš da kažeš o Zoriji? Ne. Ajde pokaži, kako? Balončiki! I kako ti ide ples? Pa, onako. Mora da se vežba. Pa, ajde. Mora se vežba, zato idem na ples, kako bih naučila. Ja ajde, ovaj pleši na mešta. Ne! Znao sam! Napravite me, molim vas! No, pol godina kucala si vas! Žaše gore svi! Dobar, vidite me na Instagramu. Ljudi, ja imam Instagram. Zo, ja, dve, donje, crte. Žaše gore svi. Balončiki. Zabudi. Vrlo. Pa pomolite se Bog preto. Odlično je. Stvarno ti se sviđa? Da. Ne kažeš da samo zato što sam tvoja ćerka? Ne. A zašto miriše neko meso? Kako meso? Meso nije sigurno to mogu... Lazar bacio neku čuretinu u drugu noći. Ja nemam 85 kila. Kako to vezima, imala sam? Nisam nikad imala 85 kila. Pa sam 75. Kako si izgubila svoje kilograme? Desio se Lazar Pajić. Dobrodošli u moje vežbanje! Nijedno vežbanje ne započinjem bez kafidžonke. Malo je vruća, ali nema veze. Doviđenja, hvala, prijatno. Pa što za vlog, da nisi YouTuber? Ne, ali možda postanem. Pa, dobro, srećno. Zaprati me, Zorija, dve donje crte. Svi si prevačiti sam? Da. Još pitan da li si ti stupao sam, patio sam. Jel da? Hvala puno. Ćao. Sam ti nedostajala? Ne, jeste mi ću jutro. Skrenim, sad sam jako ružan. Sam
auto, mislim. Op, op, nema više obrve. E, pogotov je i ovaj dan sa mnom. I stvarno sam se umorila od jednog sam snimala. A nemam pojma kako će biti izgleda na kraju. Ali, ako želite još ovakvih interesantnih videa, like, share, subscribe i onda se vidimo ponovo. Laku noć!